Šta radiš? Šta radiš? Šta to imaš? Jel kuhaš? Šta imaš to? Ha? Šta to radiš? Gdje je Vovo? Bibi. Bibi, a šta to kuhaš? Kole. Šta kuhaš to? Biba. Gdje je beba? Davo. Šta si skuhao? Skuhao kavu? Kome kuhaš kavu? Ne. Šta si skuhao? Davo. Šta si skuhao, Nivija? Bibi. Bibi. Šta imaš to? Jesi skuhao nešto? Šta si skuhao? Bibi. Šta si skuhao? A bibi. Šta ćemo papati? Papa. Šta ćeš papati? Ne. A šta ćemo papati? Ne. Ko će to papati? Papa. Ko će papat to? Papa. Tata? Tata. Mam? Mija. I Eša? Da. I Zea? Mija. I ko još? Mija. A Nea? Ja. Deda? Deda. Dada? Dada. Ko još? Dada. Baka? Baka. Tata? Tata. Zvonimir? Opira.